Za dobar ajvar recepata ima mnogo. Svaka domaćica ovaj srpski delikates pravi na svoj način, ali se sve slažu da paprika mora da bude zrela i sa što manje vode. Šta je teže napraviti, ajvar, pinđur ili ljutenicu? Pa najteže je ajvar. Oko ajvara najviše ima posla. Pa zato što se peče paprika, pa se ljušti, pa mora da se odsedi preko noći, pa sutra se melje i da se uprži. A da bi ajvar uspeo, šta je najbitnije da domaćice znaju? Da lepo kuvaš ajvar i da ga upržiš. A kažite mi, kad je pravo vreme da krenu domaćice da prave ajvar? Pa zavisi do vreme, da li je vrućina ili je hladovina. Nije sve jedno ni od koje vrste paprike se kuva ajvar. Koja vrsta paprike je najzgodnija za tu namenu? Pljosneta paprika. Kurtov, kao se zove? I ona nema vode pune, tako? Jest. Ajvarke može i duga bela, ova debela, tako. Svaka punija paprika može da bude ajvar, svaki punije debel. A jeste pravili recimo nekad ajvar, evo ima ovde zelenih, žutih paprika? Pa jeste, može i sa zelene. I sad, koliko se ukus razlikuje od crvenih i zrelih paprika i od zelenih? Pa zrele su ti najlepše. Neko voli i zelene. U ajvar nije potrebno stavljati nikakve hemikalije. Dovoljno je, kažu, da se tegle zaviju u ćebe i okrenu naopako. Naređuju se pa se ubiju i prenoće i onda i okrenu se ovako, kontra, da izađe vazduh iz njih. Da se ne bi buđalo. I koliko dugo onda može da stoji tako proizvod? Ja imam ajvar, može i od 2 godine. Sada je pravo vreme za kupovinu paprike. Pošto paprika neće biti dovoljno, sad je najbolje vreme za da se pravi. Kako mislite neće biti dovoljno? Mislite da su se već prodale količine, jel? Prodale količine, ne, nije dovoljno rodila paprika. Pošto te gute. I tako. Za jednu teglu ajvara u proseku je potrebno oko 3 kg paprika, a ona na niškim pijacama trenutno košta od 80 do 100 dinara.